Pa šta je bilo jebot? Šta je bilo? Šta je, zakasnio si, a? Šta ti kažeš na ovo? To, napravi krug ovdje. A tu nalami. Ej, što si ga vratio, bre? Pare! Šure, pa neće mene zvao Bog. Pa neće me zvao Bog, sad ove 3 akiste, ne bi se ovako nikad.